sada to malo bi malo sumnjivo, ali dobro. Znači, naravno, lepo je kada se dobije nagrada od desnarskog udruženja, kada je tako, jer to su ljudi sa kojima svaki dan radimo i koji valjda najbolje znaju kako to izgleda u realnosti. Bio sam prijatelj iz radnje, to su, moji dobro su mi moje drugarice još iz škole, nisam znao da ću to da se nastavio, sam baš bio prijatelj iz radnje. Sve izazov, naš posao je relativno težak i zahtevan, ali mi ga radimo najbolje što možemo i trudimo se da pružimo najbolje usluge našim korisnicima.